spavao. Joj, ne smije biti glasni snitri moji, zato što ćemo sada probuditi Tina. Jer svako jutro on mene probudi sa onim prokletim zvoncem, znači glava me rastura. Sad ćemo mu vratiti za svako jutro koje da se probudio sa tim zvoncem. Cici Miki, čuti, nemoj lajati, čuti. Sad ćemo, moramo probuditi Tina, sad ćemo ga polit sa vodom, snitri moji. Ovako inak vani kiša pada, dobro, još nije jutro. Idemo sad polako, nadam se da nije budan. Evo sad dolazimo. Polako moramo, idimo oni pse, oni svoje. Evo ga, spava džubre. Usta! Šta je ovo? Fulali smo vodu. Šta je usta i govne jedno? Aj majku! Aj šta je? Šta je, jel mato? Pa ti nisi normalan. Pa ti nisi normalan, alo bolan. Šta je bilo? Pa ti je bolan, pa... Ožda sad postim opet sve na njih. Ne, moramo svaki put izaći van. Jesi čuo, govno jedno, znači trebamo raditi danas, znači imamo brdo tog za raditi, ti spavaš, evo jutro nam dolazi. Znači Miša ti malo, evo i kiša pada. Pa dobro, pa kad prestane kiša ićemo vanka, čovječe, šta ti je? Dobro bolan, dobro, šta si nervozan? Slušaj me, danas... To je te tvoje abecede, veliki pozdrav za abecede. Glasni tri moji, prije nego što krenemo u samu epizodu, nemojte zaboraviti da šnitat like. Idemo vidjeti koliko lajkova možemo sakupiti na Minecraftu također. Nemojte zaboraviti da je Tinex izbacio već svoju prvu epizodu Minecrafta. Tako da pogledajte šta se izdešavalo kod njega. Imate prvi link u opisu, imate i playlistu pa možete pogledati i moju njegovu epizodu sve zajedno. Od samog početka, znači to vam je ko mala serija, razumijete me. Tako da brzo izgrmite tamo i sa lajkom i kod Tinexa. Nemojte zaboraviti nas zaštitati subscribe, uključit zvonce i kod njega i kod mene i uključit sve notifikacije jer dobit ćete srce na komentaru. Mi šnitri moji nećemo duljit, nastavljamo sada sa epizodom Minecrafta. Tine, slušaj, danas imamo velik zadatak. Danas moramo na... Evo. Pa džubre jedno, jer ti moraš svaki put podrignut, M kakaš, M, znači M prdiš konstantno, smrdiš, podrigivaš se, pa ti sko prase, jes ti, jel imaš ti malo kulture, gdje je ta kultura, šta ti je? Imam i nešto iza tebe ako hoćeš da vidiš. Šta? I mislim da bio jako sretan. Aj da vidim. Znaš da nama šniteri amigosi pomažu svaki puta kad mi nešto radimo. Pa dobro, pomažu, to je istina. Ja sam ono selu u prošloj epizodi, točnije preprošloj čak mojoj epizodi, pronašao ovaj stod. Dobro. I na njemu rekli su mi da moramo da napravimo kartu, tako da bukvalno možemo da vidimo cijelo ovo područje preko karte i da se nikad više ne izgubimo. Ne laži! Kako da napravimo to? Pa pravimo kartu, nalazimo one listove karte, to sam našao u onom selu, tako da ću ja jednom vratiti, pronaći sve te papire, da napravimo kartu i da jednom, da imamo bukvalo sve, cijelu mapu ovuda, da vidimo šta se dešava. Aaaa, viš to nisam znao, to nam ti ne treba, to nam je jako važno. Pa to nam naši pratioci pomažu, pa nismo zaba tu. E, slušaj, tvoj današnji zadatak će biti da tu riješiš onaj vrt, vidiš, dođe vamo, ali kad kiša stane, onda ćemo ići vanka, slušaj. Sve onu trstiku pokupi i naravno i napravit ćeš nam jedan campfire, znači ono da zadimi pa da se mi možemo naći, to će da možemo pronaći kuću kad odemo nekud, znaš ono, da ja odem kod Čika Jože, Čika Jože inače daleko odavde, znaš. Ova šećera kiša stade. Evo, kiša stade, ne laži. Poslušao te. Pa ja vrijeme poslušao, slušaj. Ništa, idemo vanka, ja imam nekog posla isto za odraditi, znači moramo napraviti one stepenice za svinje. I ti odi napravi to, znači riješi taj vrt. Ajde ja samo već, okice, biži, pustio sam imala, nek' se oni malo šeću. Ma ja, ti još bi treba da mene ovoga. Čekaj, ide ja vratit vodu ovu. Znači vratit vodu. Pa gdje te bolje, pa vidi ti njih kako su oni narasli. Šta ti radiš, joo, ljudi, šta on radi sa tim psićima? Ko zna šta radi? Dječi maj, ma dječi maj. Znači mi ćemo trebati uzeti danas, ne znam di nam je wood. Ti se ja pospremio wood, evo tu nam je wood. Napravit ću, imamo gotove slebove. Alo! Nice. Alo, šta je? Dobro, zavezan ti je taj ker da ne da mene ovdje vamo. Neće, evo ide on vanka sad, sud. Ne, ajde, dobro. Dođi vamo, alo, alo. Ajde. Evo ti hrane. Pa idi samo ti sa njim, bola, ići on za tobom. Ma ja neki doće, slušaj me ovako. Tine! I sad će van, gledaj ko je došao! Molim! Ajmo se otvoriti, vidi ovo, možemo napraviti fire coral block, svašta nešto, gledaj ovo, grej daj. Brati, a ti mene sprdaš? Pocket ice, možemo led. Znači, kocke leda radi. Ne laži, evo mog novog Rajka. Rajko! Brati, ja mogu
Lađe! Lađe! Čumrne! Rajko! Ođe si Rajko, vidi ga! Da se sjećaš ti mene! Rajko! Ej! Ni džubre! Još jedan put da si to rekao, džubre jedno, jesi tu? Čumrne, bolan! Pa, gdje si bio, čovječe? Pa vidi ga! Jo! Pa ti mene sjećaš se! A, oči moji, oni su sad zatvoreni ovdje nama u dvorištu. I neka tako ostane, dobro? Neka tako ostane, pa ćemo mi... Moćemo ih iskoristiti. Pa ja. Poštjevo. Pa ćemo onda... Slušaj, onda ćemo ubiti... Ne, ili nećemo ubiti ovog, ha? Ala. Ali gledaj, lik nam daje kocke leda. Čekaj, ali može još, ne može ništa. Znači, kocke leda ima lime, daj, nemam pojma, ima tu svašta nešto. Pogledat ćemo to, pa ćemo napraviti. A vidi ovo džubre tamo gore što se... Ti miša... Ti ne, ja odo radite ovo. Ne u moju kuć, e vidi budale, sad mi odu u kuć. Joj mada, ti smrde sve, idem ja donijem neke stvari pa se vratim. Aj, a nemoj dugo samo, molim te. O, već je budala ošla. Ovaj šniter i moj. Jo, vidi ovo, tek ovako ćemo. Tako. Ovako. I ovo ćemo isto napraviti. Produžit ćemo ovo tu. Možda bi čak bilo fora da produžimo i ovo tu. Tako da imamo više mjesta. Napravit ćemo tu ogradu, nemam ogradu sa sobom, ali idemo sad po ogradu. Alo, Miki, vrati se unutra, budalo jedna. Šta radite vi tu? Joj, ne laži da ste došli, ovaj seljaci. Znači, ovaj seljačina nam je došla. Čekaj, ovo su ograde. E, vrata nam trebaju, ja ne znam, ja sam napravio zadnji puta tonu vrat. Čekaj. Ne! Jo! Jo. Ti ne! Pa šta uradi, međede ona jedan? Pobjegle same! Pa kako će same pobjeći, međede ona jedan? Ne, vezi, svejedno, ne, ja to pusti da to ubiješ jer treba nešto. Pa ubit ću, pa to sam sad i tamo mislio reći, ja ću sad tamo sve... Ali slušaj, znaš šta ima problem jedan, Tine? Kakav problem? Pa, ja mislim da sam možda napravio grešku što je ovdje ograda, mislim da bi trebao to produžit malo, a? Zato jer može se neko popest i preskočit lagano. Pa ne može ako napravimo dobro, to će završta ja što završt. A, znaš šta, ti bi trebao donijeti neki stvari novi. E, donesću ja, mora sve jedno ići kod Čika Jože, nemoj ti brinut. Ja, znači sad ću ići kod Čika Jože. Čika Jože, majke. A ja. Šta misliš ti da mi odspavamo dok ova grmljavna ne prođe? Ajde, ja sam već, ja sam Lego, šuti! Ajde, idem ja. Ajde! Joj, što si se naspao, op! Napokon prokleta ova kiša stala, jeste, dobre. Tine! Jel čuješ? Alo! On neće, ovaj međer gluh. Gluh ko top. Alo! Alo, šta me plašiš, govna jedno, slušaj! Imam problem, gdje su one... Deve i ono, evo i dobro, neće oni nikud, molim te daj složi ono da nam ne pobjegnu, ali stvarno tamo ti se napravi. Oću. Slušaj, ajde ko čika, nemoju ništa, nemoju bio te životinje jadne. Ma neću. Ajdem ko čika Jože, idem po neke stvari, obećam mi nešto dati, tako da se mi vidimo kasnije. Dobro. A jel možeš opet podrgivat džubre jedno, evo ti sad na. Nemoj to raditi predavno. Ej, alo, međede, sad će me napadati. A, čekaj, dobre. Bravo, kaci, bravo. Evo ga, čiče, dobre. Neš ti ništa sad, šuti. Kao sad ste vi meni pocrkesu. Ajde, vidimo se. Aj, čujemo se. Šnitri moji. Dobre, ne vidi me. Štitri moji, u ovom trenutku ćemo se sad popis na ovo drvo i špionirat ćemo 24 sata Tinexa da vidimo šta će ti napraviti. Ja sam njemu rekao da idem kod Čika Jože, on zna da ću se ja tamo napit. Tako da kad se vraćamo, pravit ćemo se da smo pijani i jednostavno da nam povjeruje, to će da ne zna da smo ga špionirali. Zato što ste bi vi rekli da je on mene špionirao 24 sata i da je gledao sve što sam radio. Džubre! Čekaj, to ćemo ovako produžiti. Ne. E, ovako ćemo da bolje vidimo, samo nadam se da me neće vidjeti. Tako, teke, meni ima, ma nema, on je smotan za četiri života. A šta ljudi, on priča. Šta je ovo, vidi ovo, jaj! Morat ćemo ovo ništa, samo da ne zna. Kad čovjek ne zna stepence napravit smotan i čovjek ona. A, ovdje me neće vidjeti. Jao, pa sad ću sve da ih pobijem, i on više, I njegovo pravljenje stvari, ništa ne zna, ni za šta ga Bog nije stvorio. Ma šta priča on? Ma sad ću
ga! Moram paziti. Pazi da nas ne vidi. Nećeš ubija. Koliko si ubija? I on da kaže da sam ja ubio nešto, da ja radim takve stvari. A on ubija te životinje. Ja ispadam za sve kri. Neće više biti koka. Neće. Kako neće? Vidi ga. Koke samo se deru. Bude me ujutru. Eto šta rade. Bude me ujutru, majke ti mili. Daj to vama. Ubit ću sve kokoši. Daraj. Au, i štitri moji, on će reći da sam ja ih ubio. Pazite što se rekao, i opet će lagat. Joj, pa nema više. Pa nema više dženijevi jaja, vidi šta ih imam. Dobre, nije me vidio dobro. Nije će on iskontat ovdje čavo, pobacat tako. A dje ne iskontat, džubre, jedno jesi džubre. Kako džubre lik. Ja ispadam se sve kriv. Pokut ostala jaja, dobro je. E vidiš, sad već rekao normala, sad se neće derat njih 50 odmah. Ljudi, on ih ubio sve zato što se deru. Ma dje ćeš, moš... A daju nam jaja. Oj, dje li onaj do sada? Pa jao. A bude li sope tamo zapio pa ima, ima, kjera ću mu odvesti neđe drugo, eto vid će on idući puta. Čekaj, reci mi da nije vrata gore napravio, jes, dobro je. A, džubredo, stanji se napravio, jeste vidli štitri moj, on meni sam vrijeđa. A, treba ga tuć, kako govno. Oj, i prasce ubija, a što, pa ubili smo ih već dosta. Daj malo hrane. O, ljudi, šta je ovo? Ispred svijeca, bože moj, mi se... O, vidit će me! Moramo, ali... Ljudi, što on radi sa... Sve životinje će ubit, pa šta će još ubit? Ma da, još malo, ajde. Šta će ubit još? Koji, tako je? De. Čekajte, ovako ćemo. De. Odi ćemo. De. Ma tako je, ma tako je. Dobro je, e sad je već bolje. Sad je već bolje. Tako se to radi, ne ono... Milion ih ima, majke. Dobre, jedno. Sve, sam morao paći da ne vidimo. Vidje, ovdje nije ni posadio. A šta nije, evo, samo vrijeđa. A neće dok sam ja tamo ne želi reći. A, boj se, boj se. Dobar je strah, komu ga Bog dao. Sugar Kemi, daj, tebe ćemo tu, tušno. Jo, vidi krompjera što rastu. Moramo samo paći da nas ne vidi. Jo, jela, šećera. Samo da nas ne vidi. Dobre, vidi ga. Vidi ja, vidi ja i krompjera, znači, bože šta ih ima. Šta on to radi? Daj malo ti krompjera. Ma džubre jedno. Joj, pa dži onaj, treba mu 10 godina, majko mila. Džubre jedno, sjeđaj sad kad sam vidio šta radiš. Špionirat ću ti stalno. Jo, brzo. Sikra. Brzo, moramo pobjeći. Brzo, ovo ćemo zatvoriti, nemamo ništa. Gori, milion posto. Podijad. Sad ćemo vidjeti, bora, pa ne svi nam se niko šulja tamo. Ne! Čekaj, sad ćemo mi da vidimo. Alo, ima li koga gore? Alo! Kako je, vrate, nema niko. Svi trimo, ja sad kad čutim, u ne vidimo njen tag, ništa ne vidimo. Sad ćemo se popio do gore, ovdje da vidimo. Dobro. Alo! Alo! Ma moguće da je neka ptica bila. Joj, reći mi ja da vam me neku ptičarku nabavi, pa neće one meni više uda. Ajde dole, pit bangoš. Ide dole, vidimo ga. Joj, nisam ni završio ću. Pa što sam ovako vladan, majke, dule, pa kada 10 dana je on nisam. Koliko je on životinja ubio još? A, opet ćem pročerat ova riba, pa ću mora na WC. Opet na WC, joj! Ne tri moji, moramo se brzo sad vratit kući. Zato što on će pomislit, posumnjaće na nešto. Tako ćemo se sad vratit kući. Pravit ćemo se da smo pijani, pravit ćemo se da ne znamo ništa. Ponovo ćemo ga špionirat, ali onda ćemo snimit. Pokazat ćemo sve što je napravio, da mu damo te dokaze. Pa će vidit. Idemo sad od njega. Znači, moramo vidit sad pijani. Joj, mene, joj, moja, kjeri, diga, ore. O, Dine, gdje si, prijatelju moj? Da radiš, evo me. Dolazi vam, dolazi vam. Šta je? Čeće. Stop je pio. Aj, puhni mene, puhni vam. Nisam pio. Šta ti je? Šta je bilo?
Šta je bilo? Jesi to kod Jože, mano, zapio se sa njim. Jao, Čika Joža. Znaš šta je rekao Čika Joža? Šta? A moja diritika orena volololove, orena volololove. Pozdravio te Joža. Znači ja tebi i tebi tvog Joža, nikad više neš tam biti. Sam se opijaš, trošiš tam pare. Znao sam ja da ti tamo kockaš, piješ, ima tamo na dobra nakonomorca. Nisam ja ništa. Ježi, tamo vidi šta sam posla vam uradio, vidi posadio novi krompir, ovo ono. Ti ne! Molim. Zašto imamo tako malog kokoši, šta je ovo? Imamo taman koka. Taman ih imamo. Pa ne moraš više imat nebati, kako su odakle nam više kokoši. Eno, i tamo neke vani ovo ono, vala. Sam što se skuple tu na jednom mjestu. Ti ne, jesi ti njih ubio! Ma nisam, bro. Tine, nemoj lagat! Možda jednu, maksimalno dvije. Puras, bilo ih je malo više. Ma šta malo više, ma popio si ti, ba, aj nemoj me zezat. Nisam, nemoj to govorit. Ma ja, završio sam i ovo ovdje ogradu, tako da mislim da više ovdje ovaj. A, prekulo ovo je dobro, da, ograda, super. Tako da niko neće moći više preskočit, nema šansone, čak nija ne mogu preskočit. Tine! Šta je? Gdje su sve prasice? Pojeto, ma ti ispopio, idi vela tam spava, vidiš da ne znam šta pričaš više, majke. Ajde. A, znači tako ćemo, a? Šta tako, bala? Pa bilo ih je više! Koga je bolan bilo više? Pa vidi, sad ih ima 3, 2, 5, 10, 3, 3, 3, 7 ih ima. Ma debola, ma deba, činit se, de idi tamo ba, spavaj ba, šta ti je, šta pričaš ti? E, moj Tine. E, šta je bola, najde malo pazi, mesa, šta si sada rekao. Pazi šta si sam sad rekao, šta sam, ja šta ću moj, ja ti ridi kao urida, ej, ode spava, taj bok. Ajde, spavaj, vala, tebi je vrijeme da ti spavaš, budalena. Sad ćeš da vidiš nis ti meni spavati, pit okola, ja moram začin. Džubre, jedna lažljivo, džubre da lažljivo šuteš, niteri moj. Sad smo ga ulovili u laži, ponovo ćemo ga špionirati 24 sata, ali ovog puta ćemo snimit sve što je radio, pokazat ću mu i vjerovatno će biti svađe, znači, bit će borbe, znači, vidit će me za to, ko zna šta je sve napravio, pale nam diamondi, okrivio mi za dijamanti da nema, ja ne znam šta je sa tim dečkom, znači, pišite dolje u komentaru mi, znači, pročitat ću sve komentare, lajkajte video, a ja idem spavat jer umoran sam od ovoga i razočaran od svega, mislim, šniteri moji, vidimo se u sljedećoj epizodi. I've been going out of my head, I've been waiting for someone to give me help.